Što izgledaš, ste tukli? Ma, nisu, majke. Kako se osjećaš? Pa ako zadeš udarac, moraš da naučiš i da ga dobiješ. Znači, ne osjećaš se dobro, jel? E, ne osjećam se ni ja dobro sa ovom vašom muzikom. U početku svi misle, mladi ljudi, slobodni ljudi izražavaju svoje misli, svoje ideje, a proći će ih to, pa vi umeđu vremenu trujete ljude. Pa ja, evo, jedan sat samo slušam ovu muziku, glava mi je ovolika. A vi godinu, dve, bo tri godine trujete ljude, bre, to su opasne ideje. To je opasna muzika, to su opasne frekvencije. I šta se sad dešava? Ta psihološka bomba odjedan put pukne. Onda meni izađe milijuna ljudi na ulice. Šta onda ja dalje? Šta da radim, bre? Da, to je specijalni rat. Unutrašnji spoljni neprijatelj, ja sam za to stručnjak, imam neke brošure. Slušaj, Mari, nemoj se zajebavaš. Nemoj se zajebavaš. Znam ja da si ti samouk. Nisi ti profi. To je ono što je najgadnije. To je ono što je najgore. Ti brljaviš, ti ne znaš šta radiš. Ja ne znam kako da reagujem, ne znam odakle da krenem, gde da ti zađem. Vidi, dečko. Mlad si. Vreme ti da se povučeš. Posle će biti kasno. Pojede te mrak, bre. Mrak. Koji mrak? Ovo je demokratska zemlja. Nema valjda mraka. Demokratski mrak. Vodi ga dole 2-3 dana, 4. Ma pusti ga sutra. Jel mogu samo ovu kasetu da dobijem? Ne možeš! Zašto? Zato! Treba preslušati još malo tu. Ima tu novih stvari, vidio sam. Vodi ga. Podignem kameru da vidim šta je, ono golub pada prema meni. I to me je dekoncentrisalo, razumeš? A kako ti nisi video da je gužva oko Olge tamo? Pa ja sam mislio da je panika zbog goluba. Propustio sam istorijski snimak, čoče. Ja, ljudi, kaka riba. Svaka čast, Toni. Majstor si je, nešto sam sinoć maznu ribu, ljudi. Sad me podsjetio, male. Jo. Pa ispričaj nam, Bobi. Vidi, vraćao sam se s jedne književne večeri, znaš. Mm-hmm. Tema je bila Balkan kao kolevka civilizacije. Pa mi moramo da krenemo, Miki. Pričat ću brže. Znaš da imamo zakazano kod dermatova? Rabi zaboravio. Brže, ja vidim da me ona gleda. Nije nego ne veruješ. Stvarno je zve. Ali ne veruješ. Ona mene posmatra. Ja sam odmah shvatio da me doće. Zapamćaj, ne mora. Ja u bumerang i sve vreme se osvrćem, vidim ona ide za mnom. Znaš, kako sam došao pred bumerang, zaustavim se, vidim ona me gleda. Ja uđem u bumerang. Ona uđe za mnom. Ej, kako smo ušli unutra. Ona mi zavuče ruku u gaće. Meni neprijatno, neprijatno. Ali sam odmah shvatio šta hoće. Naručila je rum. Ne. Viski. Nije. Viski naručuju Skorojevići. Naručila je rum i popila na eks. Ja sam onda... A šta sam ja ono pio? Rum. Ja popio viski. Ne, nisam ja pio viski, ja sam pio... Kako ne mogu setim šta sam ono ja pio? Daj još jedan. Odmah. Kad pijem sporo, nema efekta. Kako se uzme? Zavisi šta hoćete da postignete.
pijem. Hoću da se napijem. Onda ste na dobrom putu. Nemoj da mi persiraš. Okej. Okay. Dobro izgledaš. Izgled vara. Radi ovaj džuboks? Hm? A, radi, radi. A znaš zašto dobro izgleda? Zato što pijem Nex. A. Sipem još jednu. Odma. Puno, puno. Jesi starom? Nemam pojma. Ali sva što sam se nagledao, ej, šta sam ja sve video. Ali o svemu ćutim. Sve je u iskustvu i načinu života. Sve. Jeste, jeste, jeste. Ma ja gledam svoje posle i pomalo pijuckam. Ali ponekad u pamćenju imam crne rupe. Poljubiš me u dupe. Ma daj. Daću ti 100 maraka. Pa dobro, ako je za lovu, onda može. A ne, ne, prvo pare. Tako. A sada mogu da pređem na votku. Edipovci ste divna stvarenja. Pa jest. Što je toplo ovde. Ma, mnogo je toplo. Mislim, baš je toplo. Obožavam tu muziku. Da silno patim ja. Emocije. Najljepša si ti od sviju žena. Biti samo tvoj, to san je moj. Sve mi se vrti oko nekih filmu. Samam na si ti. Prošla sam bila kurva. Al si kopijena. Ali im dipsomanski. 7 dana u mesecu ne dolazim se. Što za čas akvre. Ostalo vreme mi se neću u svojoj porodici. U stvari, nisam zadovoljna. Muž mi je izgubio interesovanje za seks. Interesuje ga samo filatelija. Zato i jeste bivši. Sin mi je kriminalac. Doduše dosta uspešan, ali ja ipak brinem. Možda ga znaš. Stampedo. Stampedo. Strah i trepet. On ima tako meko srce. Pa on mi je iznajmio Pavla da me razgali. Bravo, Pavle. A ti? Ja. Tvoja porodica? Mm. Ja sam ti Pluton, znaš, kao junak stripa Pluton. Ja sam Pluton. Plutone, ajde mi malo zalaj na siste da se smiriš. Hoću. Što za ćeo sakre? Ja će jednom čas taj doć da slušam mili glas što nosi meni spas. Skloni se. Svima vam treba mama! Razvratniče! Ti ne znam kakva sam ja kad treba...
Debeli marš napolje. Zvezdaš. Imaš sreće, Delio, da si grobar, sad bi ti polupao kafanu i oduzeo dozvolu za rad Ološu 1. Hoćeš majku da mi jebeš, a da mi budeš očuh, da me posle maltretiraš. Mama. Mama. Opet si se napila i vidi, pala si i razbila si nos. A dokle tako? A i kad piješ, to ideš po ovakvim čumezima, što lepo ne odeš u hajat, piješ šampanjac. A nemoj da se sramotiš. Pravo si, šampanjac je bolji. Ajde, mamice, idemo kući pa ćemo pričati kad se otrezniš. Šta sa tobom da radim? Da poravnam račune. Ja sam ti kresnuo majku za džabe. Znaš koliko je popilo ovdje? 16 rumova, 27 votki. Šta misliš ko će to da plati? Sad smo kvit. Slušaj, već sam iznerviran. Jedna ciganka mi je prorekla da će mi sutra ukrasti 3 kg kokaina, neka mala. Meni, stampedu. Šefe, možeš zavisiš naslov u novinom ovak. Da? O, to ste vi! Drago mi je da vas čujem. Prodat ćete mi sliku? Naravno, plaćam u gotovom. U redu. Kako se zove ova rupa? Bumerang. Onda sutra u ovo vreme u Bumerangu. Doviđenja. Posle njihovog prvog, neobičnog i vrlo strasnog susreta, usledili su dani u kojima je ljubav prerasla u jedan suptilan odnos, u kome je bilo prvo više seksa, a manje batina, zatim batina i seksa u istoj meri, dok batine nisu konačno prevladale. Najzad su oboje bili modri i srećni. Malo kasnije. Šta ćeš gleda na pato s Mantićem? Ajde, leži neko u krenac. Svajko, češ. Joj, osvetljiv si ko nosorog. Kad te čovjek metne, odmah zaspiš ko stok. Donji go zvog šajdi, onda se ne čudi. Šta je s tebe, Pantiću? Šta ćeš ti u moj krevet? Imaš ti svoj krevet. Hrčeš, ne mogu da spavam. Ako patiš od nesanice, Pantiću,
koju moj idioku uzimaš spavaća kola? Pa hrčeš, ojću! Ja hrčem. To ćeš ti da pardoniraš. Pa pan. Celu noć te sterišeš. Pa to je neverovatno i nečuveno. U životu nisam čuo bre da tako neko hrče. Pantiću, vrlo sam iznenađen s to tvoje ponašanje. Pantiću, ako patiš od nesanicu, uzmi pa piši izveštaj radničkom savetu. Bolje to nego da švrćkaš po tuđi kreveti. Objasni ljudima u radnički savet kako si upropastio sastanak sa slovenačkim partnerom. Ja upropastio. Jevre kod kartona. Ja upropastio. Ovce na kolu. A šta si ti radio? Vodio sam ih na večeru, Pantiću. Koju ću tebi da odbijem od plate. Meni da odbiješ od plate. Meni da odbiješ od plate. Pantiću. Smesta da si presto s to ripanje. Smesta da si presto s ripanje po kupeju. Skoči bre, upropastiš ova spavaća kola. Gde ćeš ti? Šta brojiš to? Pucnjeve! Koje pucnjeve? Pa da vidim da li imaš još municije. Imam. Jesi je siguran? Siguran sam. Kladim se da ti utoka prazna. Hoćeš da proveriš, a? Hoću. Ajde, povuci, ulepša mi noć. Šta radiš to, bre? Psihički se spremam da te userim od batina. Poslednji put ti kažem, ima municije. Nemaš više, gotovo je. Pucaću. Znaš kako sam zaradio ovaj motor? Na pokeru u Atlantic City-u. 50 godina igram. I naučio sam da čitam blef, a ovaj tvoj i malo dete može da provari. A u sve to znam i da sabiram. Dobro. Dobro, okej, nema municije. A zašto me samo ne ostaviš na miru, a? Zato što si baksus! Izjeva, ne matematika. Sam je da ubije seljaka. Ha, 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 ko to? Da ubiješ seljaka. Čovjek košta. Ti misliš da je lako ubiti čovjeka? Nije. To treba se planira, dogovara. Zabam koncezu, šefe. Tako je, bre, koncezu, zjebo se, bre. A neko ti, šta, uzmeš pragi u ruke, ošao se na strašno i roke. Što bi ti, evo? A jebo bi kravu. Je da kaže da je prvo jebao kravu i da je to ekstra seks, a ono posle nula bodova. Misliš ko mlad glupi samim tim romanem? Današnje krave su plod genetskog inženjeringa. One samo stoje jednu seru i daju mleko pravo u mašinu. Ja mom dedi verujem, a oko tog plod inženjeringa tu ti nisam verziran. Ti si verziran? Misliš? Ima ko je verziran. Šta ti kažeš zastavno? Šefe, sve da radim za pare, sam da ne BMW pa i da me ne je BMW patra. Ja! Pa nema, bre, da...